Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju podcasta Teorija zdravlja. Kao i u nekim prethodnim emisijama, i danas pričamo o holističkom pristupu u našem zdravlju. Otkrićemo vam šta je to Bowen tehnika. Moj gost je Aleksandra Aleksić, nastavnik veština na Akademiji strukovnih studija i profesionalni fizioterapeut. Ostanite uz Teoriju zdravlja. Aleksandra, dobar dan i dobrodošla u podcast Teorija zdravlja. Dobar dan. Bolje vas našli. Evo, izuzetno mi je drago što si ovdje gost u ovoj emisiji, zato što ćemo pričati o jednoj zanimljivoj tehnici koja se zove Bowen tehnika. Pa evo, za početak, pošto ljudi vjerojatno manje znaju o čemu se radi, da nam objasniš o čemu se radi i kakve sve pogodnosti ta tehnika može da pruži. Bowen tehnika je tehnika koja spada u nekonvencionalnu medicinu i prevashodno je manuelna tehnika. Znači, sprovodi se putem dodira, odnosno pokreta, ali ne isključuje druge procedure, tako da spadaju komplementarne tehnike, odnosno može da se kombinuje sa drugim tehnikama, bilo da su one tehnike nekonvencionalne ili konvencionalne medicine. Ima izuzetno široku primenljivost i nije baš toliko nepoznata na ovim našim prostorima, jer ja mislim da ima već više od 10 godina, ne znam tačno, možda i više, da postoji jedna onako dobra populacija Bowen terapeuta koji su se školovali i iškolovali i sprovode Bowen tehniku. Da. Ali zanimljivo, znači, na čemu se bazira? Evo, da sad uđemo u srž, kada se koristi? Indikacije su izuzetno široke, znači primjena tehnike je izuzetno široka i praktično može da se koristi kod svih stanja i kod svih dijagnoza. Najbolje rezultate pokazuje kod akutnih stanja i kod akutnih stanja koje su vezane prevashodno za recimo lokomotorni sistem, povrede, bolovi, neuralgije i tako dalje. Zatim, dobro je kod kardiovaskularnih oboljenja, dobro je kod endokrinih oboljenja, dobro je kod oboljenja autonomnog, odnosno kod nervnog sistema i tako dalje i tako dalje. Znači, bukvalno sve indikacije dolaze u obzir. Zato što je u pitanju holistička procedura koja deluje na celo telo kada se sprovodi. Ono, u smislu da su svi organi povezani. Tačno. I zajedno sa centralnim nervnim sistemom i da jednostavno svaki organ utiče na drugi organ putem informacija. Da, mi nismo samo fizičko telo, nego smo mi i energetsko telo, i psihičko i tako dalje i tako dalje. Tako da, duhovno jeste. Da, tako da primjenom Bowen tehnike deluje se na sve komponente. Telu se daje domaći zadatak, jel? Domaći zadatak, a telo samo procenjuje šta je najurgentnije u tom momentu i pokušava i vrlo uspešno rešava problem. Da, ajde dođemo, šta znači domaći zadatak? Da li to, sad ja kad mi ti objašnjavaš, ja sad se pitam, da li kroz Bowen tehniku se utiče na druge, recimo ako imamo problem sa jednim organom, a u stvari uzrok možda dolazi od nekog drugog, da utičemo na taj drugi, da bi znači otklanjamo zapravo uzrok, a ne posledicu. Upravo tako. Ako sam dobro razumeo ja. Ja, odlično si razumeo. Koliko se razumem u holistički pristup. Super si razumeo. Obično pacijenti, recimo, dođu zbog, ne znam, bola u kičmi, to im predstavlja najveći problem, a umeđu vremenu imaju terapiju koju piju zbog visokog pritiska ili zbog šećera ili zbog ne znam nija čega. I onda nastave, recimo, terapija se sprovodi nedeljno i nakon druge ili treće ili pete terapije, nije sad već bitno koliki je to broj tretmana, kažu prosto ne mogu da verujem, leđe mi i dalje još malo boluckaju, nisu mi skroz prošla, ali ne da mi se pritisak stabilizovao, ne da mi je pritisak dobar, je prosto kao da ne moram više da pijem lekove, što ne znači da ne treba da ih pije, ali je telo u tom trenutku procenilo da treba prvo da reguliše nešto drugo. Zapravo se šalje poruka telu da reši problem koji je najurgentniji. Upravo tako.
upravo tako. Da. Zbog toga ja kažem da je najefikasnije kod akutnih stanja, jer kad neko ima akutan problem, da, telo to prepoznaje da je goruća stvar i delovanjem Bowen tehnike u tom momentu postići će se maksimalan efekat kod akutnog stanja. Ali ako to akutno stanje prelazi u hronično i onda daje za posledicu neke druge stvari na nekim drugim organima, jer se telo adaptira na ono što je hronično i već polako mu više nije goruće, nego je već se naviklo, pogotovo ako su to nekakvi dugotrajni bolovi, pa se onda već i meka tkiva, ligamenti i ostale strukture naviknu na taj postojeći problem, jel, ali se taj problem širi dalje, jel, pa onda tamo negde na nekom drugom mestu postaje akutan, onda delovanjem ove tehnike prvo krećemo, jel, od periferije, odnosno od posledice, pa dolazimo do uzroka. Do uzroka, da. A kako se primenjuje? Su to pritisci, da, su to jeste. Neke... To je, primenjuje se, odnosno koristi se takozvani BRP, odnosno Bowen relaksirajući pokret. Bowen relaksirajući pokret je vrlo prijatan, nežan, nije bolan, nije agresivan, nije neprijatan i zbog toga nam pruža mogućnost primene i kod novorođenih beba, znači kod u pedijatrijskom uzrastu ili bukvalno od nultog dana rođenja, što u nekim zemljama i rade, gde su recimo babice obučene da rade Bowen tehniku do dubokog gerijatrijskog uzrasta. Znači, nemamo limite što se tiče uzrasta upravo zbog toga. Sam pokret sadrži tri elementa, a to je sprovodi se palčevima i sprovodi se kažiprstima. Kada se izvodi bilo palčevima, bilo kažiprstima, prvo se navlači na određenom mestu koža i taj deo pokreta se zove slak. Nakon tog slaka dolazi takozvani challenge, odnosno drži se pritisak najmanje 6 sekundi ukoliko hoćemo da delujemo na mišićne tkiva, ligamente, ukoliko hoćemo da delujemo na nešto drugo, onda malo kraće, malo duže, malo intenzivnije, malo slabije i nakon toga dolazi takozvani rolling gde prelazimo preko te regije i to je sve. Kada to uradimo, ostavljamo pacijenta najmanje 2 minuta da se odmara, relaksira, opusti i nakon toga se vraćamo i ponovo sprovodimo proceduru do kraja. To mi deluje kao neka komunikacija između tačaka jeste, u telu. Jeste, kao to je tačno. Kao da nekim pritisima pokušamo da... Upravo tako, jer iskusan Bowen terapeut kada priđe i kada pipne svog pacijenta, on već samim dodirom dobija neke informacije o tkivu. Pre neki dan su me prijatelji zamolili, njihova dobra prijateljica, kaže, jako je napeta i užasno, odnosno, kaže, jako je skraćena, bila bi odličan kandidat i trebalo bi sprovesti Bowen. Međutim, kada sam došla i kada sam je pipnula, ja sam u stvari shvatila da nije u pitanju skraćenost mišića, nego da je nekakva metabolička stvar u pitanju gde je koža toliko napeta i da bi tu trebalo delovati na neke druge stvari, odnosno pokrenuti metabolizam, detoksikaciju i tako dalje, da bi se stiglo do onih skraćenih mišića. Tako da, čim se spuste ruke na pacijenta, već se dobije neka informacija o tkivu i na osnovu toga Bowen terapeut i na osnovu onoga što mu je pacijent rekao, jel, te anamneze, razgovora sa njim, on može da odluči kakav će protokol, odnosno koja će procedura sprovoditi. Rekli si u nekim zemljama babice to radi, znači to je, da li je kod nas to zvanična metoda, ili još uvek nije? Nažalost nije još uvek zvanična metoda, ali mislim, zvanična u smislu zvanična da je prepoznata od strane zdravstvenog sistema, pa, odnosno zdravstvenog osiguranja, nije uključena. Da. Jel, mada moram priznati da imam informaciju od kolege iz Aranđelovca da je on u bolnici u kojoj radi krenuo u nekakvu priču da se ozvaniči kao zvanična procedura, odnosno da se uvrsti u zvanične procedure i da se kao takva kao i fizioterapija, kao i svaka druga usluga. Na našim prostorima postoji Bowen udruženje u Srbiji, znači Bowen udruženje Bowen terapeuta koje odlično radi, sprovodi edukaciju, prati sve ove međunarodne seminare, vezano je za Australijsku akademiju koja je odakle izvorno krenula tehnika od gospodina Toma Bowena, koji je
kažu bio sam ovog čovek, i koji je, tako posmatrajući mnoge manuelne tehnike, od svake od tih tehnika uzuje po nešto, po malo, tako da u tom smislu, ajde možda kažemo da je zvanična, znači postojimo, da. Postoji sajt gdje možete da se informišete o Bowen tehnici, gdje možete da pronađete spisak sertifikovanih Bowen terapeuta i shodno jel tome i vašoj želji možete kontaktirate svakoga i da uđete priču o Bowenu. Da. Koliko se sprovodi terapija, recimo? Terapija se sprovodi jednom nedeljno se sprovodi terapija, što je opet prednost tehnike, ne mora se sprovodi svaki dan, ne mora recimo ja kao fizioterapeut dok sam radila u kliničkoj praksi, pa kad kažem radite vežbe, radite ih 6 puta dnevno po 30 ponavljanja, onda siroti ljudi se fokusiraju, treba da uradim 180 puta, ako sam uradio manje jao grize ga savest ili ne znam nija šta. Ovo je relaksiranije, puno za život. Tako je, ovo je mnogo, mnogo konfornije, jel? Uradi se jednom nedeljno jer se smatra da u tih 7 dana se telu prosto tim pokretima i tim procedurama koje se sprovede daje domaći zadatak gde je njemu 7 dana sasvim, sasvim dovoljno da ono, jel, detektuje i presliša sebe šta treba da uradi i da pokuša da popravi stvar tamo gde je to najpotrebnije. Nakon 7 dana se dolazi ponovo i u zavisnosti od stanja pacijenta, od problema, od ne znam nija čega, jel, obično se efekat osjetni ili vidljiv efekat primeti nakon 3 do 5 procedura. Da. Ja lično konzumiram Bowen već godinama i idem jednom nedeljom, ništa mi ne fali, jel? Da. Tako da ne mora nešto da vam fali da biste... To može da se koristi kao preventiva. Apsolutno. A da li se onda menja mesto ili postoji, sad ne, da li sam se dobro izrazio, ako idete recimo preventivno, dobro. Pa sad kažeš, hoću da mi malo leđa rešim ili noge, ili se to jedno mesto pritiska ili se benjaju mesta gde se radi taj procedur. Prvo, Bowen tehnika se uči godinu dana. Postoji 8 modula koji se na svaka 3 meseca, znači nije jednostavna tehnika, tako da se za tih, i to je onaj bazičan nivo. Nakon tog nivoa postoji neki viši, napredni, master i tako dalje, gde imate gomilu procedura koje dobijate, tako da u zavisnosti od toga ne radi se uvek isto, nego u zavisnosti od toga ja, na primjer, idem preventivno i u proteklih 7 dana, jel, život je dinamičan proces, desilo mi se ovo, doživjela sam stres, zabolelo me uho, imala sam glavobolje ili tako dalje, onda moj Bowen terapeut kaže, ok, važi, radit ćemo procedure vezano za glavu. Sledeće nedelje kaže mi, jao, što me boli koleno, hodala sam puno, ne znam nija šta, pala sam i tako dalje, ok, radit ćemo procedure vezano za ovaj kolen i tako dalje. Znači, pokriva celo telo sa raznim procedurama. A da li se slažeš, recimo, ja sam pročitao, slušao sam nekog ruskog lekara još ranije, koji je pričao da zapravo ne postoje bolesti, već stanja organizma. Tako je. Da jednostavno čovjek nije bolestan, nego je njegov organ u nekom stanju koje ne funkcioniše kako treba. To mi nekako ide u prilog ovoj Bowen terapiji. Tako je. Da ona leči stanje u kom se telo našlo, pomaže mu da se vrati u homeostazu, odnosno u prirodno stanje. Tako je, jeste. Prvi target kod Bowen tehnike jeste autonomni nervni sistem, odnosno dovođenje u balans simpatičkog i parasimpatičkog nervnog sistema. Poenta priče je upravo ovo što sam rekla, da mislim, nismo fizičko telo, nego smo i energetsko i tako dalje. Drugo, u interakciji sa drugim ljudima doživljavamo i lepe i ružne stvari, a naše telo doživljavamo i pozitivne i negativne emocije i sve te naše emocije se prosto pakuju u određene organe i pakuju naše telo i mi tada osjećamo neke organske, fizičke tegobe. Tako da dolazimo u određenu vrstu stanja. Ako zanemarimo to stanje i ne osvešćujemo to stanje, nego teramo dalje, onda naše telo počinje da nam pali ozbiljne lampice i onda definitivno moramo da se obratimo lekaru. Tako da to je upravo to. Meni je potpuno jasno to što sad pričamo, zato što sam ja isto dosta istražujem po tom pitanju i ja smatram da je čovek informatičko biće.
i da ćelije komuniciraju putem jedna sa drugom. I svaka ćelija zna šta treba da radi, odnosno dobije informaciju šta treba da radi i može da prenosi dalje informaciju. I sad ja dosta izučavam neurofiziologiju i odnos neurotransmitera, odnosno tih ćelijskih komunikatora. I slična je priča, zapravo ako nemaš dovoljno lučenje određenih hormona koji prenosi informaciju, tvoj organ neće imati dobru informaciju i radit će lošije. Ili ako postoji neko zakrčenje na sinapsama između ćelija. E, zato me ta Bowen tehnika podseća na to da mi kao tom nekom tehnikom mi možemo da otvorimo te puteve između ćelija, odnosno sinapse, i da ih raširimo za protok informacija. Upravo to i radimo. Jer to me nekako sad na to posjeća. Ne, to upravo to i radimo, zato što pored autonomnog nervnog sistema i delovanja na koštanost globni sistem, mi delujemo i na endokrini sistem, odnosno delujemo na taj sinaptički potencijal, na transmitere, na... u Bugarskoj, recimo, su se dosta bavili time i znam da je jedna... mislim da je ona doktorka, ali je odlučila da doktorira na Bowenu, gde je elektronskim putem pratila i snimala nakon izvođenja Bowen pokreta, Bowen relaksirajući, ona je znači pratila efekat i dokazala i pokazala da se zaista nešto događa. Poboljšava komunikacija zapravo između ćelija. Da. Tako je, jeste, da. Meni je sad to, kad si mi pričala, pošto sad prvi put čujem o tome, da, nisam želeo da imam neke predrasude, nego da čujem i onda povezujem sa ovim što ja istražujem, to je zapravo otvaranje tih. Jest. Jer kažu da ljudi zapravo, kada se osjećaju loše ili su pod stresom ili imaju neka emotivna stanja, da to zapravo dolazi od toga zbog neregularnosti odnosno simpatičnog i parasimpatičnog. Da, neravnoteže. Neravnoteže, odnosno, jeste, simpatikus nam čude, čini simpatikus sve i svašta radi, to je onaj borisi ili beži. On je dobar sistem za tako nešto, kada si preko dana u nekom sistemu da trebaš da se izboriš za nešto, ali ako je uveče podignut, ti onda ne možeš da spavaš, konstantno si pod nekim napetom situacijom, odnosno overthinkuješ ljudi ili previše razmišljaš o nekim stvarima i onda to može da izazove... Mi smo uglavnom preko dana u simpatičkom modu, bez obzira... Što je okej, Što je okej, ali smo previše i predugo. I onda ovaj siroti parasimpatikus ne može, jel, da se javi, da se izbori kad treba. Bowen mu jako pomaže, zato što recimo Bowen procedura uglavnom započinje, uglavnom, govorim zato što recimo ako imate trudnicu u sedmom mesecu u trudnoćenju, ne možete staviti položaj na stomak, a može i kod njih da se primenjuje Bowen i vrlo efikasan je recimo Bowen terapeutkinje koje su se porađale, one su same sebi pomagale da se ubrza, da se otvori grlić materice, da se brže i bolje, lakše porodi i tako dalje. I on započinje položajem na stomaku i uglavnom se sprovode setovi pokreta koji su uvodne procedure za neku konkretniju proceduru duž kičmenog stuba. U toj pozi na stomaku i tretiranjem tih delova uz kičmeni stub, gde recimo počinjemo sa pokretima koji se zove unutrašnji doktor, gde prvo damo domaći zadatak telu, pacijent se najčešće relaksira i za vrlo kratko vreme zaspi. Na poslednjem tretmanu jedna pacijentkinja je onako domaćinski hrkala baš, ja sam rekla odlično, super, sjajno. Prvo zato što žena veruje, jer nije prijatno kad prvi put dođeš i kad ti to tako neko dođe i krene nešto oko tebe, jel da radi, jer mi smo onako dosta, ja prvi put kad sam otišla na Bowen, ja sam sebi rekla, Bože Gospode, gde ja idem i zašto ja sve dajem pare, mislim, ovo je prosto neverovatno, ja sam samo zbog ovoga došla ne znam nijagde, da bih nakon 24 sata, ono zbog čega sam ja došla, potpuno nestalo i onda sam bila u potpunom šoku šta se tu događa. Ali htedoh reći, jel, da se vratim na ovu priču, pacijenti se vrlo lako i vrlo lepo relaksiraju i vole Bowen, prije im Bowen, jer je to njihovih pola sat vremena, gde onda oni odspavaju, odremaju, relaksiraju se i taj parasimpatikus konačno uspe da pobedi simpatikus i onda su neko vreme prilično na neki duži period smireni. Mirni, da, ja recimo, ja koristim druge tehnike, koristim tehnike pijenja čajeva, koji imaju moć da spuste nivo simpatikusa, a da podignu parasimpatikus. Tako da, recimo, to koristim uveče da bi mogo da se opustim i pomaže, da. Tako da, da ti kažem, svako se snalazi na razne načine. Ima raznih tehnika. Da, da. Raznih tehnika, raznih čajeva, raznih stvari, mislim... U svakom slučaju, htio sam da kažem da je isti efekat. Bowen radi ono što radi čaj.
Ča ima zadatak da deluje na te neurotransmitere, da ih malo pojača ili da otvorite, a Boven radi to samo dodirom. Hoću da kažem, da. Isti je cilj. Da. Ako nemate vremena za čaj, onda probajte Boven, definitivno. Pa može, da, ali to dosta je, što se kaže, ne znaju ljudi, nemaju gde da čuju, tako je ova prilika da čuju malo za to i da se zainteresuju, jer danas preko interneta možda nađeš samo da čuješ za to. Jeste, da, znači, Boven se sprovodi širom Srbije, jer tokom edukacija dolaze ljudi iz cele Srbije i moram priznati, recimo, da u manjim sredinama više se zna i nekako informacija brže se onako da dolazi, i ukoliko je nekom iole malo ili nešto bolje, onda on kaže Boven, samo Boven i ništa drugo. U većim gradovima to je malo drugačija priča, gde imate mogućnost i ovoga i onoga i svega i svačega, ali uvek informacija o Bovenu stigne do onog do koga treba da stigne. Samo da pitam još nešto, da li se to sprovodi, kako sad recimo neko hoće da koristi Boven terapiju, da li ima neka prostorija, ordinacija, ili se dogovori s terapeutom da on dođe kod njega? Dogovori, znači, ljudi obično žele i više vole da to bude u kućnim uslovima i da Boven terapeut dolazi kod njega, a takođe postoje i ordinacije gde se u sklopu ili radi samo Boven ili se nekih drugih procedura. Tako da svako kako želi i kako mu odgovara, može da konzumira Boven. Da. Ajde, kad smo malo prepomenuli trudnice, da se sad osvrnemo, ako smo već u Bovenu rekli dosta, i malo i na bebe. Ajde. Meni je zanimljivo, pričali smo malo pre i o tom baby fitnessu, zapravo. Zašto vlada pogrešno mišljenje da samo bebe koje imaju neke probleme, odnosno hipertoniju ili hipotoniju ili tako nešto, treba da vežbaju, a ne da treba da vežbaju sve bebe? Ne znam zašto vlada pogrešno mišljenje i ne znam zašto uopšte samo oni koji imaju problem, pritom ne mislim i samo na bebe, nego mislim i na odrasle ljude, jel? Zašto posežu za vežbanjem u tom slučaju? Jer odrasli ljudi koji vode računa u svom fizičkom i mentalnom i svakom, mislim i drugom zdravlju, jel? Praktikuju da idu par puta nedeljno da vežbaju u teretanu, u fitness i tako dalje. Isto to važi i za bebe. Verovatno da... ne znam, na ovim našim prostorima nekako smatra se da to novorođenče kao da je od stakla i da ga ne treba puno dirati. U prvim danima je najvažnije, jel, samo, što ne kažem da nije, taman posla, jeste, hranjenje, dojenje i spavanje i sve te neke stvari, ali uvek ima mesta i za malo psihomotornog, odnosno motoričkog stimulusa. Moj najmlađi pacijent, čim je njegova mama izašla iz porodilišta, to je bio neki drugi, treći dan, ona je zvala i rekla, mi imamo problem, moli vas dođite hitno da vežbamo. Ono što sam je rekla, pobogu ženo, pa tek imate 3 dana, sačekajte bar 10-15 mesec dana ili tako nešto, računajući da je bebi potrebno nekih mesečak dana da se adaptira sad na novu sredinu, da se roditelji malo naviknu ono da se ušemi i tako to. Ona je izdržala do 7. dana i rekla dolazite danas ili kako se zove, tražit ću nekog drugog. Na moje neverovatno veliko iznenađenje, bebać od 7 dana je tako trenirao i tako radio vežbe i tako učestvovao u svemu tome da sam ja bila zapanjena. Takođe, ima bebe recimo koje imaju 2-3 meseca i slabo reaguju, slabo se adaptiraju, ali kada se uhvati neki kontinuitet, one već se recimo nakon 5, 6 ili nekoliko treninga prosto se navikavaju. Tako da treba probati. Roditelji probati da sami, to je okretanje na stranu, ruke gore, dole, kako već. Razne su tu, znači u zavisnosti od uzrasta bebe, određene motorne veštine se savladavaju od 0 do 3 meseca, drugi od 3 do 6, od 6 do 9, od 9 do 12, tako da prosto treba roditeljima
dati, kako bih rekla, i informaciju i mogućnost da ili sami ili uz pomoć stručnjaka, jel, da pokušaju da stvaraju odgovarajući ovaj ambijent i da motorički stimulišu ovaj svoju bebu. Ništa je od vežbenja faliti. Neće. A kako komentariš, pre par godina možda je bio viralnom video ruskog lekara, odnosno pedijatra ili fizioterapeuta koji razlači malu bebu, bacaka je ovako, dan gde vrti ovako, gde su svi bili ono, da li je moguće da ovo možda radi? Pa o čemu se to radi? Kako, zašto su toliko savitljive bebe? Da on, on je to vrteo kao da je Jeste. Pa prva stvar, klinci su dečiji uzrast, bebeći uzrast ima jedan fantastičan potencijal, to je rast, razvoj i plasticitet. Znači, taj plasticitet nam omogućava da mi možemo da modelujemo i remodelujemo. Drugo, sinaptički potencijal se još uvek nije stvorio, a motoričkom i svakom drugom adekvatnom stimulacijom mi pospešujemo, jel, ne samo fizički, nego i neurološki, dobar neurološki razvoj kod dece. Što pre krenemo, to će biti sve bolje. I onda, ja pretpostavljam da taj doktor nije samo došao jedan dan i krenuo da vrti bebu, nego da je sigurno trenirao on sa njom. Radio, a treće, mi znamo da ono što je karakteristično za dečiji uzrast jeste sve samo da nisu mirni. Znači, skakanje, trčanje, vrtenje, dubljenje na glavi, prevrtanje, padanje, znači sve moguće varijante kada dete sedi mirno i pasivno, onda znamo da nešto nije u redu. Tako da se tu udružilo više stvari i za mene je to bilo, moram priznati, i suviše agresivno, ali što da ne? Da. Sigurno da ima izvestan broj beba koje bez problema mogu da izdrže takav trening. Da, mislim da je to čak i dobro na početku, da kad su male vežbaju, da bi kasnije kada bili bolje motorički od prve godine kad se prohoda. Jeste. Pa šta je sad tu problem? Jer se razvijaju ti muskularni putevi, neuromuskularni. Da. Sad, osim tog momenta, sad je opet kao fizioterapeut, moram da se vratim na priču o posturi. Tu je moment vertikalizacije, odnosno uspravljanja. Prvo uspravljanje u tih prvih godinu dana jeste sedenje, nakon toga ide stajanje i to su kritični periodi za njihovu posturu, odnosno za kičmeni stub i naravno ekstremitete, stopala i tako dalje. Obavezan je, sad ću se vratiti na ovu temu, obavezan je recimo sistematski pregled deteta pre nego što krene u školu, gde se ide kod fizijatra, gde se posmatra njegova postura, gde, kad pogledate, gotovo na svim beogradskim opštinama su rezultati katastrofalni. Znači, deca nam imaju krivu kičmu, deca nam imaju krivu stopala, deca nam imaju krive noge, deca ne umeju da potrče, ne umeju, neprecizna su, bez ikakve kondicije i tako dalje. Najbrže su im samo palčevi, znači sa palčevima fantastično rade, jer su naučili da... Na telefonu i tako dalje. E sad, kada takva deca dođu u ustanovu da se sa njima nešto radi i kad krenemo da vraćamo unazad kroz anamnezu, kad krenemo da pitamo roditelji, kažemo recimo da li je vaše dete puzalo, većina ili gotovo sve majke kažu ne, zašto bi puzalo? Kada je prvi put selo? Podigli smo ga za ruke i stavili smo ga da sedne. Kad je prohodalo? Podigli smo ga za ruke, vodili smo ga da hoda. Znači, dete nije prošlo određene zakonitosti unutar te prve godine života prirodnim putem, nego smo ga, nažalost, mi omeli nekim svojim, jel, uletanjem sa strane, odnosno pasivnim nametanjem nekih stvari. Ako bismo vežbali i pustili ih da se normalno, spontano razvijaju, a pritom još pridodali adekvatnu motoričku stimulaciju, pa to bi bila fantastična stvar i to bi bila odlična preventiva i investicija u posturu naše dece u kasnijem uzrastu, a već smo spomenuli ove druge benefite. Da, pogotovo u školskom gde nosite teške torbe i dva ramena i kasnija, a da ne govorim i o sportu gde sve manje i manje imamo motorički sposobne djece da uopšte učestvuju u sportskim aktivnostima, kamoli da postaju vrhunski sportisti. Jest, nažalost, tako. Pa evo, ovo je sjajna priča, nego bih postavio još dva pitanja, odnosno dve teme vezane. Evo, da se vratimo ponovo na boven. Verovatno, boven može da se primenjuje kod djece
od malena, da, da im ja se nekako stimuliše taj, taj razvoj kroz tu komunikaciju. Da, ja recimo, ćelija. Ovaj, da, da. To je jedno pitanje. Ja sa bebačima sa kojima se družim i sa kojima vežbam, ja obavezno, već pri prvom susretu, bez obzira na njihov uzrast, ovaj, uradim boven. Najčešće, ukoliko su, recimo, ispod 3 meseca, muku muče sa grčevima. Izuzetno je efikasan boven kod grčeva. To znam, zato što roditelji muku muče, svih se kupuju znači, se izuzetno je efikasan, kod nekih upali iz prve, a kod nekih treba da ponovimo, recimo, 2 do 3 puta. Bljuckanja. Ali opet napominjem da je boven komplementarna tehnika i ukoliko se isključi da roditelji sad ne misli da je boven čarobni štapić, pa sad samo boven ne treba ništa drugo. Znači, ako se isključi svi neki drugi organski poremeći, jel, deca koja recimo bljuckaju, mogu da bljuckaju iz razno raznih nekih patoloških, jel, razloga. Ukoliko se sve to isključi, boven vrlo lako može, znači, da ovaj reši i tu priču. Imala sam dečaka koji je dobio 2 astmatična napada i rekao mu je ovaj lekar majci, ukoliko se dogodi treći, moraćete na pumpicu, moraće ovo, moraće ono. Ovaj, onda je majka rekla, dođi, pritom njihov pedijatar je zna za boven i rekao je, samo nastavite s bovenom. Jel? Ovaj, rekla je, dođi, pomagaj. Mi smo uradili, Boga mi, imali smo jedan kontinuitet od 2-3 meseca i uspeli smo da preveniramo 3. napad i dečak za sad još uvek nije na ovaj pumpici. Tako da svi moji ovaj bebači s kojima se ja družim krećemo, jel, sa bovenom, pa sad šta se tu desi, jel? Probavni problemi, grčevi ili neke slične stvari. To je sjajno, uvijek kao priprema i za život dalje. Jeste. Ovaj, to je jako lepo videti, recimo, bebe koje su doživjele nekakvu traumu prilikom rođenja, pa su, recimo, ne znam, silom prilika ostale još 5 do 10 dana u bolnici iz nekog razloga, pa nisu bili u tim prvim danima ovaj, uz mamu. Ovaj, vrlo su nesigurne. Obično su hipertone, ovaj, ili ako su prevremeno rođene, pa moraju neko vreme da budu u inkubatoru i tako dalje. Onda oni ne mogu u tim prvim danima normalno da razviju, kako bih rekla, kontakt, komunikaciju, znači povremeno se viđaju sa mamom i tako dalje. Kada dođu kući, oni dolaze u potpuno nepoznatu sredinu iz ove bolničke sredine, i uglavnom nemaju drugi način da nam pokažu da su uplašene, sem da plaču, vrište, ne mogu da se uspavaju ili neće da jedu ili slične stvari. Boven je tu ovaj, izuzetno dobar i daje ovaj, dobre rezultate. Deca koja ovaj, imaju neki od spektara sad tih pervazivnih poremećaja ili problema sa govorom ili tako dalje, takođe su ovaj, dobrodošla ovaj, u boven, jer opet pored svih ostalih, jer to je multidisciplinarna priča, to je čitav tim kada dete ima jel, neku takvu problematiku, ali ovaj, je boven tu i tekako ovaj, dobrodošao da pripomogne u svemu tome. Da. U svakom slučaju treba probati da se vidi kako treba, deluje. Treba, naravno. Ovo, Aleksandra, hvala ti puno na gostovanju. Mislim da smo malo otvorili ovu temu oko ove tehnike. Meni se jako dopalo, zato što sam ovaj, čuo o čemu se radi i povezao sam sa... Čekamo te na bovenu. Da, čekam. Pa ne, ja ću sigurno doći. Ja sam empirista po prirodi. Volim da probam, zato i istražujem ovaj, i na sebi probam razne te stvari, te čajeve što sam pričao, kineske koje kupujem. Mislim, kineske... Ono, poreklom su iz Kine, ali se kupuju kod nas, naravno, mogu da se nabave. Ja ću da probam čajeve, ti probaj boveni, super. Boven, da, može, ja sam uvek raspoložen, tako da ću sigurno otići, možda čak i dođem napravim neki prilog bovenu. Što da ne? Negde, vidimo kako to izgleda. Što da ne? To ćemo se dogovoriti. Eto, hvala ti na gostovanju i vidimo se sledeći put u nekoj drugoj temi. Hvala i vama na pozivu, hvala.